Di je problem? U daljini, kuš, u to je problem. Tako da, gradonačelnik Zagreba, kuš, to treba reći u facu, kuš, u to je problem. Tako da, uopće, ne stignem do tam rješavat. Da, kuš, pitaš me, zakaj. Daj, kujem ti, Ako ćete mene da birate mene za gradonačelnika, pa to će da bude savršenstvo, jer ja sam bio gradonačelnik u Peći, sam bio 5 godina, u Gnjelan ima 2, u Prizrenu 4. Tako da ima bre Zagreb da cveta, da ima metro da letaće vapi do 6 ujutro, da se jede burek sa vrhnjem, da bude bre Savska korzo bre da u Fičkom. Gosin Klan mi obeća ako mene birate za gradonačelnika. Pa nek tu moćać! Svi građani Zagreba, što nemaju, sad će imaju. Biće javnih kuća ako gljiva. Žene noć će lutat okolo, bit će i ko šljuka će biti. Nema to javne kuće, to ludlo će biti okolo. Omladino, glasujmo. Ako pušite marihuanu, birajte mene za gradonačelnika jer ja ću je legalizirati. Reci samo obećaj sve živo i mrtvo što treba da će pobjedi. Da, sve obećaj. Reci metro, sve reci što treba da će pobjedi. Sve obećaj, reci sve. Dobro, doviđenja. Si glup ko sup. Recite, vi ste sad obećali puno toga. Da. A šta ako oni koji slušaju vaše obećanja, šta ako budu oni ozbiljno shvatili obećanja vaša što ste... Ne budu. Što vas kao potencijalnog gradonačelnika najviše iznervira u gradu Zagrebu? Pa gledajte, mene ovako jako živciraju. Ovi sa tamnićima dođu pa viću zelja, krompira. Čuj me, recimo pa vidiš na izborima za gradonačelnika i sad ti, šta si napraviš, šta? Pa vidite vi, ovako ću ja reći vama sad, ovako ljudi putuju na more, a to u stvari nije potrebno. Prokopa se neka rupetna, ima brate bagera, ovo pa se prokopa dole rupetna, pa Sljemena dole Velebita, ovo, ne znam ja šta, i onda more dođe u naš grad, ovdje ljudi se kupaju, šta će im drugo, onda ovdje, da.